bio sam neprecizan kada sam govorio zašto sam protiv ovog crvenog nivoa. Nisam ja protiv njega, ali sam protiv toga da u Srbiji stalno se igra crveni nivo, a ima ih 6 učesnika, 5, 7, 8. Upravo je verovatno problem ovo o čemu vi pričate. Onda iz tog broja, ko je tu zadovoljan? Petoro njih koji su došli, klub koji ništa nije prihodovao, trener je tu bio 10 minuta, igrali su do 5 poena. Šta se tu dobilo? Pa deca uopšte ne dolaze više. Ja sam zbog toga bio da se to, taj crveni nivo se igra u Srbiji na ovaj način. Ko ga ispiramo? Pa oduzeli smo mu mogućnost za toliko toga dobrog što sport nosi. Hajde da napravimo da prvi dragom bude taj ko se najviše trudio. Da pošle deci poruku, trud je biti. Šta će biti? Pa onaj koji je fizički, da kažem, najspretniji, pa možda će izgubiti. Ali to je stvar njega, hoće li on da se trudi ili neće. Pa vi imate sad te takozvane akcelerante, to je baš na tom uzrastu, da je dete ista generacija, a biološki je 2 godine stariji. Veće za glavu, snažnije, brže, od ovog manje. Ovi ne može da pobedi, nema šanse. Vidiš šta? Da se ispiš ono na 2 godine dok ne poraste. Još jedna stvar, tenis je igra zrelosti. Znači, pobeđuje onaj koji u datom trenutku određenoj uzrasti zreli. To ste bar videli milion puta. Znate, sport je takav. U sportu pobeđuju ljudi koji imaju... Sve kad se priča o toj nekoj mentalnoj kontroli, to šta se pokazuje? Što je nivo tehnike niži? Značaj mentalne kontrole je manji. Što je nivo tehnike viši, kad pričamo o vrhunskom sportu, značaj mentalne kontrole je sve veći i veći. To možemo da vidimo kod velikih asova. Čim malo mentalno klonu, odmah krene serija izgubljenih meča. Gledam to i u drugim sportovima. Pazite, opet, da li će dete raditi sa reketom, loptom, plivati, atletiku? Kažem, glavni neprijatelj sporta. Upravo sama osoba, to je ono što kažu, moraš da pobediš sebe sama. To dođe kao fraza. Ali šta to znači? Pa to znači moraš da obuzdaš svoje nesrpljenje. Moraš da obuzdaš, ne znam, svoj emocionalni deo. Znači sve ono što u tebi kao ličnosti nije završeno, sve će u teškim trenucima da radi protiv tebe. I zaista, kako se diže nivo sporta, tako su i ljudi zaokruženi. To je priča i svih sportova u kojima sam radio. Ne samo tenis, nego čak i onaj kajak gde se čini da samo kao veslaš. I tu je stvar u glavi potpuno. Jedna stvar koja mora da dolazi i od roditelja, mora da dođe i od trenera. Često kad mi dođu, prvo što moramo da uradimo, to je da se razračunamo sa onim predrasudama, odnosno sa nekim stvarima koje oni imaju u glavi, a koje ne postoje u realnosti. Recimo, jedna od stvari koje deca imaju kad gledaju svoje te idole, misle su oni uvek snažni, uvek jaki, da ne greše, da... Što apsolutno nije tačno. Apsolutno svi oni i tekako padaju, kad su dovoljno snažni da se dižu. Ovi najjači se dižu brzo. Ti breakdowni, takozvani, su nužna stvar. Recimo, dete to apsolutno ne zna, ono zamišlja da je sve to idealno. Da, deca često zamišljaju, baš kada se pripremaju za meč. Zamišljaj sad, posebno ako je protivnik teži. Sad ću ja tamo, pa ću ja te sve to idealno, šta se dogodi? Tako sebi naduvaju samopouzdanje. Uđu u meč, posle 2-3 greške, to samo samopouzdanje se izduva i meč je završen. Jedna od stvari koja mora da dolazi u interpretaciji roditelja i trenera, a koja nije vezana samo za sport, bilo koja stupnja u pitanju, nikad nije idealna. Sport nije stvar idealna. Ne postoji ni jedan jedini meč od početka do kraja idealna. Postoji odličan udarac koji se ne ponovi. Znači, sport nikad nije idealna stvar. To je stvar dovoljno dobro. Odnosno, najbolje što možeš u tom trenutku. Sa kalkulacijom, u različitim trenucima ćeš moći nekad lošije malo, nekad malo bolje. Naprosto svi smo mi podložni tim nekim ritmovima. Znate, kad mesec podigne ili spusti more, pa naravno da utiče na nas i na naše raspoloženja
i ti godišnji ciklusi, gledajte samo u sportu, početak februara je mrtav. Kod najvećeg broja sportista kondicija je dole, tehnika je dole. I onda kreće lagano kraj januara, kreće podizanje, da bi onda početkom tih takmičarskih sezona oni bili u piku. Ali uvek ide tako. I to je jedna od stvari koje su vrlo vredne za život. Nema idealna, nekad će biti super. Posto će biti ovo. E, šta se događa? Događa se da deci stalno postoji jedan procenitelj dok igraju, koji govori, aha, ovo je dobro, ovo je loše. Kako on kaže, ovo je loše, javlja se mala telesna reakcija. Zbog te telesne reakcije bude još malo lošije, telesna reakcija veća. Posle par tih promašaja, izgubi se koordinacija. E, taj procenitelj u glavi, to je, da kažem, jedna osoba u nama sa kojom moramo da se obračunamo. Vidite vi, kako mi vidimo to procenitelje? Pa čujete, recimo, kad igraju pod jednom krenu da kreću da psuju, govore sami sebe. Da bih je pitan, dobro, kome govoriš? Kaže, pa meni. Pa čekaj, kad se govori, tu postoje dva. Neko nekom govori. Do čega dođemo? Dođemo da postoje u njima dvoja, jedan koji procenjuje i drugi koji igra. I u tim situacijama taj koji procenjuje psuje i grdi ovo. Što oni više psuje i grdi, to ovaj lošije igra. Kad ih pitate kad su najbolji igrali, nije bilo procenjuje. To je greška, posto nas ne igra da ne. U sklopu psiholoških priprema i rada na mentalnom treningu sa njima, te se stvari rešavaju. On prosto to sve traje. Nije se procenitelj javio preko noći, nego se negde klica njegova postoji još ranije i naravno, ukoliko na svakom treningu se mi suočavamo sa tim i radimo tome, naravno da ćemo pre završiti. S druge strane, vrlo često taj procenitelj u nama bude aktiviran proceniteljem koji dolazi iz spoljne sredine, roditeljem i trenerom. Vrlo često je taj procenitelj u nama u stvari slika tog procenitelja s polja. Zato sam onda rekao kako se pravi negativan uticaj, kako se deca peru. Pa tako što roditelji i treneri non-stop stoji i procenjuju. Ovo nije dobro, ovo nije dobro. I naravno, formira se taj lik i dok igraš, prosto možda on čak i rečima roditelja ili trenera. To on kaže, što je procenitelj jači, ovaj koji igra je slabiji. I obrnuto. To je, recimo, jedna stvar kako pobediti sebe samog, kako ovoga maći. Kad pričate u bilo kom sportu o najboljim partijama, nije bilo procenitelja, svi su uživali. Kad je procenitelj, tu nema uživanja. Nama roditeljima i na trenerima je, što je gospodin rekao, da utičemo na našu decu da dožive pozitivno sport. To je isključivo na nama. I ako mi budemo to uspjeli, nemojmo očekivati ništa od Teniskog saveza, od, nažalost, svih struktura, apsolutno se ne bave decom, niti boljitkom njihovim, nego svojim foteljama. Dajmo mi da učinimo kao roditelji i treneri da se deca dobro osjećaju dok treniraju, dok su na turnirima, da im ne pravimo pritisak, da ih bodrimo baš kad izgube, jer kad pobede, znači ne treba ih mnogo bodriti, oni su tu srećni, ali kad izgube, daj baš tada da im damo stimulans da se bolje osjećaju nego što se osjećaju tada. Eto, da učinimo da deca pozitivno dožive sport kojim se bave. Ne bih postavio pitanje, nego pohvalio bih predavanje i nadam se da će biti što više, da promenimo kod mnogih roditelja viziju da može biti ne znam koliko Đokovića u Srbiji, to je stvarno nerealno očekivati. Da se stvori kritična masa i roditelji. Mi smo roditelji Klare, već nekih godina i po dana, dve ove priče. I nismo mi ti koji su, da kažem, gurnuli, drugo rečeno, dete pričali u spor, tenis konkretno, nego smo uvučeni od strane deteta. To je neka njena ljubav posle, kažete, ne znam, više 10 sportova ili koliko, 10 se ogrela, gde god je žavela, znači, odrešeni kruku, ideš. I tu idem sada svoj.
i slušajući vas i sve ovo što pričate, drago mi da smo mi kao roditelji na dobrom putu, zdrave pameti, razuma, očekivanja i svega od deteta, svako naše pitanje, ono je tu, možda da kažem posle trenera, je li ti bilo lepo? Znači, večera, sada idemo sa to, je li ti bilo lepo? Mislim, to mi je nekako stanje, svesno stanje, prosto svaki put. I šta se dešava, znači dete tu iz ljubavi, srećno, zadovoljno igra, hoće da se takmiči, nemoj, klaro, rano je, hoće, hajde idu. Prevazišla to, jel ti dobro je bilo, kako je bilo, znači akcenat je na tom, da ona je zadovoljna i da se ono našlo u toj nekoj svojoj priči. Postoji nam, postoji i dom, postoji san, sve postoji. Opet, to je neki njen svet. Ali i s druge strane, tako srećno i zadovoljno dete koje svaki put sa osmehom, znači sa sjajnim očima koji vidiš na terenu i gurnuto ili odvedeno ili kako god to takmičenje, dolazimo u situacije tipa, znači, presija roditelja drugih, presija na terenu, presija na turniru, gde se dete, ti ga vaspitaš na jedan način prvo iz kuće, drugo, ona puna ljubavi prema igri, prema tenisu, prema celom, nailazi na to, bum, kao šta se sad dešava. Situacija na terenu, jer meni sada, ja sam uzela ovog mikrofon na, evo, njeno insistiranje. Mama, pitaj, ja hoću, znači nema šta neću, naravno za nju. Situacija jedna, druga, na terenu, kako mama da reagujem kad mi roditelji drugog deteta dobacuju? Šta mama da radi? Šta tata da radi? Ona mene sada zamolila da vas ja to pitam. A mislim, i na nekoj internoj komunikaciji zna za to i prosto ja sam to uradila. Znači, dete je zbunjeno. Ima jedan stav, ima ljubav. Iz ljubavi je u tenisu. U sportu koji voli i nađe na situaciju gde... Šta? To je sad ta priča kad, eto, roditeljsko uključivanje je to nešto što bi trebalo bude potpuno okej okay, napravilo nešto gde mora da se pobedi, pa sad se dobacuje, pa... To samo govori, pazite, kao i u svakoj profesiji, sport ima puno toga što nije prijatno. I, nažalost, u svakoj profesiji ćete se sresti sa tim i morate negde da napravite stomak, da razvijete da... Naravno, deca nemaju baš razvijenu tu sposobnost. I vi sad morate, vi morate njoj da odradite i da vratite i da ona na taj način gleda. S druge strane, trener mora da kaže, da nauči šta se radi u tim situacijama. To je, u svojoj rečeno, kritična situacija. Dakle, dok se igra pre igre, tokom igre i posle igre. Postoje neke situacije koje imaju mogućnost da preokrenu tok igre. Odnosno, da u nama izazovu nešto i igra padne. To su takozvane kritične situacije. Trener mora da izanalizira, da se vidi šta se događa, na koji način ona to vrednuje, zbog čega to ima to, takvu vrstu dejstva i da je prosto nauči gde da stavi fokus u tim intervencijama. Kaže, ja sada bih mogla na temu ovog što vi pričate, da pričam jedno sat vremena. Od toga kako je moj sin krenuo trenira fudbal i kako su se treneri ponašali prema detetu koje je krenulo sa 8 godina trenira fudbal, gde su drugi treneri dozvolili da deca sama biraju dve ekipe. Moje dete koje je treći trening, drugi trening tu, na kraju, o, ja ću ovog, ja ću ovog, ja ću ovog, ja ću ovog, Ognjen ostane ovako sam. Povuče se, izađe sa terena, srede. Subota ujutro ima trening, sin ajmo na fudbal. Ja ne bih na trening. To je trener dozvolio koji je stao sa strane, gde si majstore njih 40, kinta legla, sve u redu. Pričate o kotizacijama koje su preskupe, pričate o trenerima, o svemu tome koliko su skupi baloni zimi, katastrofa, zašto 7 na 2000, što ljudi nemaju novca. Sistemski, naravno da je veliki problem. Zašto država ne dozvoli da, recimo, ne da neku donaciju klubovima da se greju ti baloni zimi? Onda bi bilo daleko jeftinije. Znači, to je veliki problem. Slažem se, većina trenera kaže dete ti je talentovano ili nije. Recimo, u našem klubu nikada, ja sam zaista to svima pričam, nikada ni jedan trener, evo, oni nisu tu, nikad nije došao i rekao, slušaj, dete ti je talentovano, treba trenira 3 sata dnevno. Nego su rekli, mnogo je i ovih sat vremena sada, ajmo da smanjimo malo. Nisu svi isti.
Znači, nisu svi isti, verujte mi. Znači, veliki je problem ovde, taj pritisak na decu zaista je velik. Znači, oni su klinci, mali su. Znači, ovde sad može se priča, znate koliko lepo ste to kanali, mnogo malo vremena moramo vidjeti. Ti kažemo negativno, to priča na negativne tendencije, naravno da ima sjajni primjer. Naravno da sam svetio, oni su zato sve dobri. Zato ne mogu da... Mislim, nisu svi, tam imam posla. Tam imam posla, ja sad upravo pričam. Vratanje na roditelje. Oni su mi nekako omiljena tema. Pre svega zašto? Osnovni problem u tenisu, ako možemo, jeste problem, je to kako su roditelji postavljeni u celom procesu. Da li su oni sudije, da li su kupci, znači, ili su integrisani deo celokupnog procesa. Jer sport nije prodavnica, znači nije market gde ti ideš i biraš ovo ću da probam, ovo ću da opet.